Dobar dan, drugari. Evo, smislila sam način kako bismo možda mogli, pošto nismo u školi, da se čujemo malo i da vam pojasnim nešto lakše nego da vam stalno pišem. Vi ste do sada ponovili, što na televiziji, što sa mnom, sabiranje i oduzimanje do 20. Učili smo i sabiranje i oduzimanje, odnosno zadatke sa 2 računske operacije i sada idemo dalje. Sada ćemo raditi nešto malo teže zadatke, a to su tekstovni zadaci koji u sebi imaju 2 računske operacije. Pre svega želim da vam ukažem na to kako se rešavaju tekstovni zadaci. Prvo i osnovno što moramo da znamo, ne možemo samo da krenemo da čitamo zadatak i da odmah zapisujemo i da radimo. Da bismo pravilno i kako treba uradili zadatke, neophodno je prvo da jednom iščitamo ceo zadatak, da vidimo o čemu se radi, pa onda ponovo čitamo i rešavamo zadatak. Ja sam ovde za vas pripremila jedan zadatak da bih vam pokazala na koji način i kako možemo da rešavamo ove vrste zadataka. Zadatak glasi: deca su imala 5 crvenih i 3 žuta balona. Probušili su 4 balona i bacili ih. Koliko je balona ostalo deci? Kada sam jednom pročitala zadatak, vraćam se na početak i počinjem ponovo da čitam zadatak. S tim što ću da vodim računa o tome šta čitam i šta mi zadatak kaže. Deca su imala 5 crvenih i 3 žuta balona. Odavde saznajem koliko balona imaju deca. Pa to mogu i da zapišem. Znači, imaju 5 crvenih i 3 žuta balona. Da bih znala koliko imaju ukupno balona, to ću da saberem. 5 plus 3 je 8. Znači, deca imaju ukupno 8 balona. Vraćam se dalje na zadatak. Probušili su 4 balona i bacili ih. Kada probuše balone, to je onda znak minus. Pa to mogu dalje da zapišem ovako. Od ukupnog broja balona koji su imali, a to je 8, oni su probušili 4, znači minus 4. Koliko je 8 minus 4? To je 4. Ovo je jedan način na koji mogu da rešim ovaj zadatak. Drugi način, koji se češće koristi u rešavanju ovakvih zadataka, jeste pomoću zagrade. Šta ću staviti u zagradu? U zagradu ću staviti ovaj broj, odnosno ove brojeve koji pokazuju koliko balona deca imaju zajedno. Znači, otvorena zagrada, 5 crvenih, plus 3 žuta, to je koliko imaju deca balona. Probušili su 4, znači minus probušili su 4. Ovakve zadatke smo učili da rešavamo. Šta smo rekli? Prvo rešavamo ono što je u zagradi, a potom prepisujemo posle zagrade i onda dalje rešavamo. 5 plus 3 je 8, minus 4 prepisujem, jednako je 8 minus 4 je 4. Vidite li da smo dobili potpuno isti rezultat? Vraćam se na zadatak. Kod tekstovnih zadataka jako je bitno ovo ovde, a to je ono što smo učili od početka, govorimo o tome, odgovor. Pitanje koje su mi postavili je koliko je balona ostalo deci. Ja sada moram da odgovorim na to pitanje. Dobila sam rezultat 4, a odgovaram deci je ostalo 4 balona. I to ću da zapišem. Obaveznu tačku na kraju rečenice.
Ovako i na ovaj način se rade tekstualni zadaci. Znači, možete da ih rešavate na prvi način ili možete da ih rešavate na drugi način. Bilo bi poželjno da rešavate na ovaj drugi način i obavezno da dajete odgovor. Još jedna stvar koju ću vam reći, a to je ono što ću vam reći što vam je za domaći zadatak danas iz matematike, a to je u vašem udžbeniku, to je ona naša zelena knjiga, 60. strana, imate prvi i drugi zadatak. Puno vas ljubi vaša učiteljica, lepo radite, družite se sa svojim ukućanima, pošto slabo možete sad da se družite sa drugarima, budite mi zdravi, pa možda bude još lakih časova. Ljubim vas.